život je ljepši uz nazvoj, jer kada smo skupa, bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražen. Dobro jutro i dobrodošli na naš druženje u kavu iz Pandorske, krompirića i pečeni kruh. Znam se da je dobro neko kao kad ti znaš kako je. To da se ne pečeš jezu. Pa probaj, učije. Kaj baš mora biti. Ili godinu dana obilazeš to biće u velikom luku. Sumno. Pa taman da sam gada ne znam koliko. Ma i dono ću da obilaziti u velikom, velikom luku. E da mi to već živjeti. Da mi to već živjeti. Mislim, ne kažem da su oni loši, nego kažem ovoga... Pa ti ima koji... malo odmah, znači? Vidjeti koju smo snimili za vas, to vam je to, vidjet ćete naši